Dobro, vremenska prognoza će sada da krene. Vidjet ćemo kako to izgleda kada je naša reka Sava i naša reka, ako tako to može se kaže, Dunav u pitanju. Pa ćemo ponovo u studiju, ali dotle da se pozivamo sa našim i vašim Dobar dan. Gostom, pre svega naravno, i čovjekom s kojim ćemo pričati o onome što jesu uvijek aktualne teme, a to je odnos škola, porodica, porodica, škola, vaspitanje, odrastanje dece, sve u vezi toga. Pa onda, naravno, kako nam je školstvo, profesor Mirko Sarić je sa nama ovoga jutra, sa vama prije svega. Hajde da pogledamo prije svega ono što je strašno aktualno, a to je šta se događa sa tim ledom i šta se događa sa tim našim i mađarskim ledolomcima. Domaći ledolomac Greben prenoći će ovde u Savskom pristaništu, pošto je savladao led kod Gročanske ade drugi put u nekoliko dana. Ledeni čep se lako i brzo ponovo formira zbog niskog vodostaja i izuzetno niskih temperatura. Pre nego što je privezan ovde u Savskom pristaništu, Greben je lomio led oko Pančevačkog mosta. Sutra će ga na tom mestu zameniti novi par mađarskih ledolomaca, koji je danas oko 11 sati krenuo iz Apatina ka Novom Sadu, gde će se snabdeti hranom i vodom, a potom nastaviti ka Beogradu da probija led od Banovaca do Pupinovog mosta i od Pančevačkog mosta do Ušća. Nadležni su inače najavljivali i očekivali da novi par mađarskih ledolomaca iz Apatina krene i ranije. Međutim, čekali su da ledolomac, mađarski ledolomac broj 11, proširi koridor kod Daljske krivine, u čemu je on danas i uspeo. I uspeo je i da oslobodi iz okova leda slabijeg parnjaka. Oni su se potom uputili nazad ka Vukovaru, odakle će narednih dana isplovljavati i održavati koridor kod Daljske krivine. Inače, nadležni u Vojvodina vodama prate led koji za njima ostaje i za sada taj led ne ugrožava ni vodoprivredne objekte, ni mostove. Razumeš? I evo, mi gledamo ovo što se događa na rekama i sećamo se 2012. godine, to su ona užasna situacija kada je sve živo bilo polomljeno, tako je, dakle, sećamo. Svako iz svog iskustva. Mi koji smo tada stanuli na 9. spratu bilo kog solitera na Novom Beogradu, nismo pretjerano mnogo bili ugroženi, ali svi oni niže, Boga mi jesu. Ali šta uredi, ti apeli nikako da dopru do svesti onih koji su ugroženi, koji su sada ugroženi, znači na vreme vezivanje čamaca ili ako ste tu negdje imate neku sojenicu ili imate nešto na obalama, da se to na neki način obezbedi, sad. Sojenicu, šta vi kažete, profesor, oko tih sojenica? Sojenicu ne možemo da pomeramo, ne, ali možete da treba razmišljati da bude dovoljno visoko u odnosu na kretanje vodostaja. Prvo da izrazim zadovoljstvo što sam uspio da počnem da pijem ovu kafu pre početka emisije. Ja sam bio ubeđen da se ova kafa počinje da pije onoga sekunda kada emisija krene. Tako je pravilno. Dobio sam vašu dozvolu i kafa mi vrlo prija. I meni je ova kafica danas posebno prija. Ponedeljak jeste. Ima je ona pesma Mrzim ponedeljke. Moram da vam kažem, ne treba mrziti ni jedan jedini dan, ni jedan jedini sekund našeg boravka na ovoj planeti u živom i svesnom stanju. Tako kaže i profesor, i gospodin Cvetković, bivši generalni sekretar Crvene zvezde, kaže, uživam u svakom danu. Pada kiša, kaže, ja uživam. Pada sneg, minus 20, kaže, ja uživam. To je neka filozofija. Ajte da uživamo, kad god je to moguće. Profesore Sariću. Izvolite. Evo. Dakle, pitanje kojim ćemo se danas baviti, a pozivamo i vas, poštovani, gde god da se nalazite, od Australije do Kanade, gde god da se nalazite, tema je opšta, dakle, i zajednička. Deca su nam, znači, lajt motiv, pitanje dece, njihovog obrazovanja. Koliko porodica utiče na sve to? Vaspitanje. Vaspitanje, sam pogrešio akcent. Ne, rekli ste obrazovanje, ja dodem i vaspitanje. A, vaspitanje. Da mi se nekako vaspitanje. Evo, već kreće neko da se javlja, izvolite. Izvolite vi. Halo? Slušamo vas. Dobar dan, Ernest. Dobar dan, poštovanje. Ovako. Priča odlična. Ledolomci, tema broj 1. Sve smo raspadali za 2-3 eura. Šećerane, fabrike, brodove koji sad vidite tamo su zamrznuti i tako dalje. Ja sam doneo sledeću odluku. Našao sam kompanjona iz Republike Srpske, uprosto se čuo s njim pre 3 minuta, Stanišić se zove. Dobro. I mi kupujemo jedan ledolomac za milion eura,
I iznajmljuje ga bolje da ga iznajmljujemo mi, ja sam iz Beograda, rođen u Republike Srpske, bolje da ga iznajmljujemo mi i da uzmemo pare za mjesec dana nego neki Mađari, Rumuni, jel tako? Ne znam da li je tako. Ne znam da li je tako, zato što ne znam da li je milion dolara isplativa investicija. Molim? Doviđenja. Doviđenja. Najbolje je da mi kupimo ledolomce ili da osposobimo naše brodove. A čuo sam da cena je 4, novog ledolomca 4 miliona evra. Onda je sad tu matematika dosta klimava. Ali ste u pravu, svašta smo rasprodali, svašta nam je propalo u minulom periodu, nekoliko decenija u pitanju. To se urušavalo i ne možemo da očekujemo da čarobni štapić sad neko baš sve. Od, evo najave su da će da se sad sređuje zdravstvo. Posebno mi je to važno, sutra stiže dr. Vanja Milošić da pričamo o tome. Pričamo danas malo više o školi, ovo je samo jedan izveštaj. Kako u ovom trenutku izgleda vremenska situacija kada je ovaj region u pitanju. Dakle, ajmo da se fokusiramo sada na decu, na ono zašto sam profesora Sarića pozvao, kao čovjeka koji je ceo život je u profesiji i ceo život se bavi tim temom, isključivo tim temom. Pa evo da krenemo. Malo smo napravili neku digresiju, ali dobro, vratit ćemo se. Ne, dobar je uvod, ja samo čekam da završite. Evo, završite. Odnosno, postavite pitanje, ali... Pa pitanje smo postavili, generalno... Ne, ko ću joj kažem, najbolje biti svoj gazda, u svakom pogledu, ali biti gazda i svoje sudbine, biti pod znacima navoda i gazda svoje porodice, u smislu kontrolisati i pratiti i činiti sve na vaspitanju svoje dece, na njihovom razvoju. Najbolje je da škola, zajedno sa roditeljima, sve čini na tom planu. Ako je to neka centralna tema i pitanja koga ćemo danas da razgovaramo. Ja smijem da primetim, rekli ste, i to ovako sa neiskrivenim ponosom ističem, preko 40 godina radim u obrazovanju, što u državnim, što u privatnim školama. Sad sam u posljednje vreme u srednjoj školi za ekonomiju, pravo i administraciju, koja se inače nalazi u zgradi Kolačeve zadužbine. I sad kad ovako posmatram neko vreme, proteklo vreme, ukupno proteklo vreme mog angažovanja u obrazovanju. Mogu da kažem da recimo u periodu tamo od 75. kad sam počeo da radim, pa do 90. i neke recimo, je škola imala čak i u svom nazivu, vrlo jasno i precizno definisano, da je škola ustanova koja se bavi obrazovanjem i vaspitanjem dece. Vremenom je to vaspitanje polako potiskivano, odnosno jednostavno se negde izgubilo u radu škola, iz raznoraznih razloga, i samo je taj uspeh, taj rezultat postao važan. Do koje mere se to izvitoperilo? Evo, samo ću vas podsjetiti na jednu činjenicu. Znači, onoga trenutka kad je taj rezultat, recimo, na testovima, na takozvanim prijemnim ispitima, postao najvažnija stvar u životu. Roditelji su bili obezglavljeni, znači, angažovali su se privatni nastavnici da decu pripremaju isključivo za uspeh na tom i rezultat na tom testu ili na tom prijemnom ispitu. Do te mere je to postalo najvažnija stvar u životu. Da je otišlo toliko daleko da se, ako se sećate onoga događaja, da je bila i krađa tih testova i prodaja tih testova. I samo je postao važan taj rezultat, ta cifra, ta brojka izražena u broju bodova ili u oceni koja se donosi iz osnovne škole. I sad odmah da vam kažem, mi u ovoj našoj školi, govorim o ovoj srednjoj školi za ekonomiju, pravo i administraciju, mi praktikujemo da uvek novo upisanu generaciju učenika sprovedemo kroz takozvane inicijalne testove. Znači da proverimo koje stvarno znanje donose iz osnovne škole, kad su u pitanju matematika, strani jezik, geografija, istorija itd. Moram, nažalost, da konstatujem da u većem broju slučajeva ocena koju su doneli ne odgovara rezultatima na testu. Zato što smo i u osnovnoj školi u proteklom periodu bili malo bolećivi, pa smo smatrali, ajde, pomoći ćemo im da budu dalje uspešniji. Bože moj, pola ocen ili ocena više može samo da mu pomogne da dalje bude uspešan. A u stvari, ne samo ovo inicijalno testiranje u mojoj školi, nego i ovi testovi koje sprovodi ministarstvo i testovi koji se rade u Evropi i tako dalje, često pokažu loš rezultat kad su naši učenici u pitanju. Zato što se uglavnom radi na jedan klasičan način, ide se na cilj da učenici pamte činjenice, da ne povezuju gradivo staro sa novim, da ga praktično ne primenjuju. Ima jedan postulat koga se ja sećam, jedan tamo od 7 ili 9 principa kad sam ja učio metodiku nastave, a to je veza između teorije i prakse. Znači da ono što učiš ima neke smisle, ima nekog smisla sa životom. Jer učenici upravo često to pitanje postavljaju. Ili odbacaju neke sadržaje pa kažu, pa šta će to meni u životu, kad će to da mi treba? Ili zašto će to da im treba? Veš nastavnik, dobar nastavnik će
realizujući nastavne sadržaje, uspeti da i tu komponentu zadovolji, da pokaže učeniku na masi primera iz svakodnevnog života kako je važno. Sve što se radi u školi je važno i sve može da koristi. I te kako može da bude značaj. Ali, shvatio sam o čemu... To kad je reč o obrazovnoj komponenti, a inače kad je reč o vaspitanju, to je sad... Sad ću vam posebno govoriti. S druge strane, postoje i svetli primjeri. Kad pričamo o svetu, o regionu, o Evropi, kako god. Da. Naši matematičari, biolozi, mladi, naučnici mladi osvajaju pregršt medalja, briljiraju baš upravo tamo, negde na polju. Među nekom drugom decom, koja su iz nekih drugih sistema školstva ili vaspitanja ili kako se to već kaže, pa smo mi tamo jedni od boljih i donosimo sve ta priznanja. Kako je sad moguće to... Tačno, pa ali to je vrlo, po meni vrlo jednostavan odgovor. To što ta naša deca postižu tako fantastične rezultate, osim predispozicije koje imaju, talenta koji se nasleđuje, smisla za nešto, iza svega toga stoji ogroman rad. Ne samo dece, nego nastavnika koji sa njima rade i škola u kojoj se oni upisuju, pre svega mislim sad na matematičku gimnaziju. Znači vi imate jedan postavljen sistem gde se vrlo promišljeno i vrlo dobro radi i pristupa na jedan organizovan i osmišljen način, pa se zato ti talenti u tolikoj meri prepoznaju, otkrivaju i onda im se samo daje dalja podrška da dalje napreduju. Vi u nekom klasičnom radu u školama, nažalost, nemate to pronalaženje, otkrivanje sposobnosti pojedinaca ili bar ne u dovoljnoj meri, zbog načina na koji se radi, ne samo u realizaciji nastave, nego i u ovom delu o kome ja sad govorim, o kome ćemo, nadam se, više govoriti, a to je ta komponenta vaspitanja. Jeste, ali način na koji se radi, to mi je strašno intrigantno. Znam, profesore Sariću, da vi imate neke oprobane i proverene metode kako da se veže pažnja, kako da se deca motivišu da budu, da prihvate to kao nešto što je interesantno, a ne nešto što je obaveza, pa onda mora. Ne bih sada da ovde saopštavam nekakve čarobne formule. Mi smo na razne načine pokušavali da radimo sa učenicima. Definitivno klasičan način rada, kako mi to nazivamo monološka metoda, to apsolutno nikome nije interesantno. Znači, kad nastavnik dođe u učionicu i 10-15 minuta praktično prepričava ono što piše u udžbeniku, a onda na narednom času traži da deca to opet na neki sličan ili isti način interpretiraju. Znači, mi u ovoj školi, a verujem da i u mnogim drugim školama veliki broj nastavnika tako radi, nastavimo da čas bude dinamičan, da učenici budu maksimalno uključeni zajedno sa nastavnikom u realizaciju tih programskih sadržaja. To ovako u nekom, ajde da kažem, stručnom nazivu, ali poslije ću vam nešto reći i o tom listu u našem školskom, mi u nekom stručnom smislu kažemo da je to interaktivna nastava, znači u kojoj učenik nije samo pasivni slušalac, a nastavnik neko komu nešto saopštava, nego su i jedna i druga strana, i učenik i nastavnik angažovani u realizaciji sadržaja. Mi u školi to tako radimo da za časove neke koje pripremamo učenicima, dajemo određene male zadatke, da u pripremi tog časa, kasnije u realizaciji, oni neposredno učestvuju. I ne samo u nastavi. Evo, ja sam navodio ranije primere, jednom prilikom kad sam bio ovde kod vas, da mi ni ekskurziju ne svedemo samo na puki turizam. Recimo sad kad smo prošle godine bili u oktobru u Budimpešti, akcent smo stavili na srpske seobe i na istoriju srpskog naroda vezanu za te krajeve. Ali u realizaciji tih sadržaja su učestvovali učenici koji su to ovde pripremali, a onda tamo na određenim mestima izlagali i u Budimpešti i u Sant Andreji. Tako smo radili kad smo išli u Beč. Beč je prelep grad, ima puno znamenitosti, ali smo mi uz pomoć naših učenika ili zahvaljujući njima osvetlili one vremenske periode u kome je 15-20 velikana naše nauke, umetnosti i kulture živelo ili boravilo u Beču. Vuk Dositej, Uroš Predić, Cvijić, Milanković, čak i Ivo Andrić je jedno vreme kao student bio u Beču, pa su i to naši učenici tamo na određenom mestu. Znači, to kada je reč o angažovanju učenika i vi kad imate takvo angažovanje učenika u nastavi, kad god je to moguće, apsolutno to sigurno nije moguće baš na svakom času, posebno kad je reč o nekim predmetima kao što je matematika i slično. Ali možete, formirajući parove učenika koji nešto pripremaju, učenik koji bolje napreduje sa onim koji ima malo problema,
malim nekakvim zadacima, projektima. Znači, bitno je da postičete učenike, da oni učestvuju u realizaciji nastave. Samo moram da kažem, ja se i da dobiju, samo da to da kažem, da dobiju sigurnost i samopouzdanje. Da ne traže dokazivanje sebe i svoje ličnosti. Sad vam dajem malo šlagvort za pitanje koje ćete mi postaviti. Sad ću da postavim. Da ne traže ovaj potvrdu svoje ličnosti. U nečemu što se lako može izabrati kao način, ali način koji često vodi u pogrešnom pravcu. Iz ličnog primjera znam, kada čerka dolazi i kaže da radi u paru neku prezentaciju. Da. E sada, onda smo mi došli do toga, kada nam je u jednom trenutku bilo krivo, što je sve naša čerka uradila, a ta neka druga devojčica nije. Ali onda se shvati jednu tu drugu stvar, upravo sada slušajući ovo, da je to na neki način ove super varijanta, zato što jedno dete vuče drugo dete, pa onda rad u paru nikada nije istovetan. Ne mogu oni da daju, da ulože ali 50-50. Ali tu se postiže jedan vaspitni moment. Znači, nije bitan sad samo rezultat u ostvarivanju programskih sadržaja, nego sada je odnos ovog boljeg učenika prema onom koji ima probleme, kome treba pomoć. E, taj odnos prema drugome, spremnost da drugome pomogneš, to su sad neke strukture ličnosti koje mi i na taj način razvijamo. I neke komponente ličnosti kojih deca nisu ni svesna. Evo, ja ću vam sad ovdje samo u tri rečenice pročitati. Recimo, i moram da pomenjem neke od mojih profesora, nemojte mi zameriti. Nema problema, tu smo da kažemo imenom i prezimenom. Naprimer, svakog ćemo pomenuti. Bilo da je okej, bilo da nije. Evo, mi recimo u školi imamo dva dokumenta koja smatramo da su nam jako važna. Ne dokumenta da ih imamo tako da pokažemo da ih imamo, nego na osnovu kojih radimo. Jedan je razvojni plan. Tamo smo definisali razvojne ciljeve. Znači, kakvog učenika želimo da imamo posle 4 godine školovanja. Kakve sve komponente njegove ličnosti. Pa recimo, evo neke. Tolerancija, komunikacija i saradnja. Sad sam pominjao tu saradnju. Pa onda, nacionalna kultura, istorija, patriotizam i nacionalni identitet. Pa onda, evropska kulturna baština, tradicije drugih naroda i univerzalnih vrednosti. Oblast zdravlja, prevencija, rekreacije i zdravih stilova života i tako dalje. To su samo neke od oblasti. I drugi dokument kojim smo mi sve ovo dobro definisali je program ličnog i socijalnog razvoja. I kad smo postavili ove ciljeve i ovim dokumentima to zaokružili, mi evo ovo što imam pred sobom je dokument koji je koleginica Ljilja Panjković uradila, jedan pregled, ona inače predaje građansko vaspitanje, ustavi prava građana i vodi učenički parlament. Ona je sad napravila jedan pregled svih naših aktivnosti u toku prvog polugodišta koja evo, tu je sad već, tako reći, završava se, jer sa ova dva dana, 31. januara, uradila je pregled iz koga mi vidimo da li smo sve ove ciljeve koje smo sebi postavili zadovoljili sadržajima koje smo ostvarivali. U smislu posete izložbi ovo, javna predavanja, javni časovi i sl. I ona već ovdje konstatuje da u nekim elementima nismo dovoljno dobro uradili i to nas već obavezuje i jasno nam daje smernice za rad u narednom polugodištu, u drugom polugodištu. Znači, vraća se na one primere, najlepše primere naših uspješnih učenika iz matematičke gimnazije, ne samo matematičke, nego i videli ste i škola iz unutrašnjosti, i Niša, i Kragujevca, i Čačka i tako dalje. Znači, svugdje ima naše pametne dece, ali ta deca bi se negdje izgubila da nema ozbiljnog sistematskog rada nastavnika i škola sa njima. To je najvažnije. Znači, škola mora da ima ne jedan stihijski pristup. Evo, uzet ću sad nešto što se odnosi na vaspitanje. Jednu paralelu. Naprimjer, mi smo u jednom trenutku imali nije lepo reći parolu, škola bez nasilja. Znači, tada se prema jednom određenom programu radilo, ajde da kažem, na prevenciji nasilja, ali faktički se svodilo uglavnom na to kako prepoznati nasilje, šta je nasilje, šta su oblici nasilja, ko na nasilje treba da reaguje, kakve su procedure, gde to treba da se evidentira. Ali u tom preventivnom smislu ne možete vi, nije dovoljno reći kao što ne možete ni samo svom detetu reći, znaš, nije dobro, Ivana se zove vaša ćerka, ili tako? Tako. E, i sada ste vi njoj rekli, 10 puta da ste ponovili, Ivana, znaš, ne treba da budeš sebična, da samo ti učiš, a da svoje neka otkrića, neka znanja, neku svoju energiju držiš samo za sebe. Treba, znaš, i da pomogneš nekome. Pa ona bi vas možda i poslušala, možda i ne bi. Ali evo, u njenoj školi nastavnik se opredelio da između ostalog izabere taj oblik rada i da ona pokaže na delu tu svoju spremnost. Tako da i ta prevencija nasilja i uopšte neželjenih oblika ponašanja
se u najvećoj meri može ostvariti bogatim, osmišljenim sadržajem škole, različitim ponudama, ali ne ono što mi zovemo onim nekim arhaičnim nazivom sekcije ili vannastavne aktivnosti. Ima tu puno toga što može da se radi i što se radi, a što jako dobro utiče i pomaže u jednom pravilnom razvoju ličnosti. Jer učenik koji sebe ne nađe, znate, kao i mi kad smo nezadovoljni, onda ili padamo u neku depresiju, apatiju, ili pokazujemo neku potpuno iracionalnu agresivnost. Jer se nekako ono što bi rekli nismo negde našli, nismo dokazali. Vi detetu od 15-16 godina ili mlađem, nema veze, petacima, ajde, sa od 12 godina, morate dati priliku da se razvijaju u dobrom pravcu i da pokažu i iskažu svoje sposobnosti. Ako tu priliku ne dobiju, onda će tražiti neke druge načine da se dokažu, ali to su često loši načini. Ajmo sada da pogledamo... Da na sebe skrene pažnju na neki loš način. Broj 4. Da vidimo dobar način, da vidimo loš način. Droga je nula, život je jedan. Droga je nula, život je jedan i imamo neko uključenje. Sastaćemo ovde, ovo su ta dva neka puta, drastična puta. Jedan ovako, drugi onako, neću da ništa kvalifikujem, da vi ćete sami. Hajte vi sad, dobar dan, odakle zovete? Halo? Izvolite, u programu ste. Dobar dan, izvolite. Ja vas zovem iz Beograda. Hvala. Htela sam, gospodine Nešo... Ali stišajte televizor, molim vas, da bismo bili brži. Stišajte televizor. Razumete, da ne bude ovo ponavljanje. Stišala sam televizor ako sam ja u programu. Jeste, u programu ste... Gospodine Nešo, da vam se zahvalim što... Kažite, pričajte, čuje, slušamo vas. Što ne upadate vašim gostima u reč. To me veže... To me veže za vašu televiziju. A morate da stišete televizor, sve se duplo čuje, razumete? Za vašu televiziju. Samo bih vas molila da ne... Televizor moj je utišan do kraja. Evo, do kraja. Kažite. Želim samo, čuli ste valjda da sam vam rekla da sam zahvalna kao gledalac. Čuo sam. Čuo sam, izvolite. Da li se čujemo? Sada super se čujemo, recite. Čujemo se. Da, izvolite. Zahvalna sam vam kao gledalac što ne prekidate vaše goste dok govore. Dobro. Vaše goste dok govore. Drugo, želim da vas zamolim da kad... Pričajte samo, nemojte da stajete. Pričajte bez obzira... Da dok vi govorite da ne držite ruku na usta. Auf, izvinite. Jer se slabo onda nešto čuje od vas. To su moji gledalci. I htela sam da vas zamolim da mi kažete, vaš i vaš gost, gospodin profesor, gde se uči i da li se uči u školi bonton? I postavljali ste pitanje. Da mi gospodin profesor kaže koje škole završavaju voditelji na našim televizijama? Koje škole završavaju voditelji na našim televizijama? Jer tako upadaju u reč. Prvo, gospodin Marić na televiziji Happy. Gospodin Marić je jedan
Ja mislim, veoma obrazovan čovjek, više nego što se može biti obrazovan, ali je toliko nevaspitan da je to čudo. Svakom gostu, bilo gde da se nalazi, bilo ko da je on upada u reč i ne da čoveku, ženi, deci da kaže. Nećemo tako, nećemo draga drugima, gospodin, dobro, nećemo vas, o drugima. Molim, molim zbog vas da ne... svih voditelja nepismenih, nemojte po... i nemojte to da nećemo. Prozivati. Nemojte kad nisu tu, znate. Kad pa ja vas ne čujem jer sam ja isključila televizor. Odlično. Hvala vam da... puno na ovome što ste rekli. Dovoljno je, ali nemojte prozivati kolege koji nisu tu, jer kad budu bili tu, onda direktno u lice, ja nemam ništa protiv. Hvala vam puno. Hvala vama zaista puno. Gde se uči bonton? Pa ne postoji predmet ni u jednoj školi. A što? Škole, pa evo sad ću ja kažem. Nešto što smo mi opet pokušavali, ne kažem da je to dovoljno, je da smo imali jednu seriju predavanja, dovodili određene stručnjake i interesantne predavače koji su učenike mogli da upute u neke elemente jedne ljudske, normalne i pristojne komunikacije. Ali recimo, evo, malo prepomenuta koleginica je uradila jedan film koji smo radili zajedno sa đacima, odnosno đaci su ga pravili. Upravo primjeri pozitivni i negativni primjeri tog bontona ili komunikacije u školi. I taj film je iskorišćen i prikazan je na prvoj konferenciji koju smo mi kao škola organizovali, konferencije oko primjene informacijno-komunikacijnih tehnologija u obrazovanju. Prikazali smo kako se u predmetu građansko vaspitanje može koristiti film koji su učenici napravili, a koji je za temu upravo im ovo. Komunikacija između njih, komunikacija sa nastavnikom, nastavnika. Mi smo čak naveli primjer kadar, profesor drži čas i sad ulazi školski psiholog, ne kuca na vrata, prekida čas, ne izvinjava se. Odmah idemo sa kontra prikazom, drugačijim, koji pokazuje sa onim zelenom onom kviticom kako bi trebalo, jel? Kako bi trebalo da pokuca, izvinite koleginice, nešto bi trebalo đacima da se objasni, do komunikacije između njih samih i tako dalje. Znači, slično, ja se izvinjam, slično kao ova reklama koju malo predvide smo u smislu dva puta, jedan ovakav, jedan onakav, pa onda vidiš, Za ovo, da se vratimo na prilog koji ste dali, za koji ste tražili od mene nekakav komentar, je li tako? Tako. Moram da to pomenem, da mi niko ne zameri, pre nekoliko godina na prvom programu ove naše, da kažem, državne televizije, prilog, ali u nekakvom afirmativnom smislu reči, kako u jednoj opet eminentnoj beogradskoj gimnaziji, zbog toga što nemaju mogućnosti da realizuju nastavu fizičkog vaspitanja, nešto rade u biblioteci, pri čemu u kadru se vidi jedno desetak učenika koji sede u biblioteci, a ispred njih jedna devojka ili jedan dečak, jedna devojka, sa njima rade neke druge sadržaje. I sad to je maltene naišlo na opšte oduševljenje, čak i novinara koji je taj prilog pravio. Ja ne kažem da je sport ili samo sport rešenje za sve, ali sport jeste nešto što je jako dobro za svakog mladog čoveka. Zato što razvija niz komponenti. Prvo taj socijalni moment, onda upornost, istrajnost. Vi ne možete postići sportski rezultat trenirajući nešto 3 dana. Tako? Tako je. Morate mnogo energije da uložite, mnogo truda. Znači upornost, istrajnost, izdržljivost, borbenost, želja da postigneš rezultat. Sve su to neke komponente koje će ti kasnije itekako trebati u životu. Ja sam to učenicima u školi u kojoj radim navodio na svom sopstvenom primjeru, da sam na sebe skrenuo pažnju kad sam iz unutrašnjosti došao u Beograd u 9. gimnaziju, time što sam na nekom sportskom krosu bio prvi i zainteresovao sam i druge moje drugare iz razreda za atletiku, za bavljanje sportom itd. Prvo sebe sam na pravi i dobar način dokazao, a ne na neki loš način koji bi mogao mene da odvede u ponor ili u ambis, a i nekoga ko bi se na mene ugledao. Zato da, mislim, nema dileme ovde sad u ovom komentaru, ali ja ne dajem odgovore, ja samo razmišljam. Šta je to što dete od, ne znam, nažalost sada sve mlađa deca od po 12, 13, 14 godina posežu za nekakvim psihoaktivnim substancama? Pa može da bude jedan od razloga i taj što su oni negde izgubili. Oni su postali deo jedne mase, nemaju prilike da pokažu neke svoje dobre osobine, nikakvim organizovanim pristupom im se to ne omogućava. I onda
idu u grupu gde mogu da budu deo grupe, da se osjećaju da su oni deo nečega, makar to bilo toliko loše, ili da imitiraju nekoga koji im je na taj način postao idol. E tu mora škola, ono što ste postavili na početku ovoga našeg razgova, škola mora da ima jedan ozbiljan, sistemski i razrađen pristup rada u razvoju svih ovih komponenti deteta, pružići svakom detetu šansu i pokušavajući da ga u to angažuje, da ga uključi i da ono sebe negde nađe i da se razvija u jednom pravom smislu reči. Ja ću sada nešto kažem, da mi niko ne zamiri, jer to može za nekoga ko ovo sluša i gleda da ima neku ideološku komponentu. Ali sam negde predno 4-5 godina pročitao da je, na primer, u Rusiji napravljen jedan kompletan sistem, jedan program vaspitnog rada, ali ne u ideološkom smislu reči. Ne u ideološkom smislu reči. Nego, jer je i tamo su mlade generacije posle raspada Sovjetskog saveza, tamo 91. drugi i tako dalje, rušenje Berlinskog zida i ne znam čega sve još. I tamo je mnogo mladih zalutalo i u drogu, i u alkohol, i u sileđistvo, i u svašta. I jedan ozbiljan program se tamo sprovodi. Uzmite drugu svetsku silu. Vi nemate ni jedan američki film u kome makar u jednom kadru nećete vidjeti američku zastavu. Evo, obratite pažnju. Bez obzira. Znači, mora se kod dece razvijati i patriotizam i ljubav prema svoje zemlji, ali i uvažavanje vrednosti drugih naroda, drugih zemalja, drugih kultura. Znači, sve to čini nešto što je ličnost učenika i deteta, ali mu treba dati priliku da u otkrivanju svega toga se i taj učenik nađe i da on sebe tu negde pronađe i pokaže neke svoje sposobnosti. Pitanje je takođe bilo gde se edukuju voditelji. A zašto to kažem? Ajmo sad ovako. Dobro, tu mi ne zadržava mnogo. Ali evo, da se vratim, ako mi samo dozvoljavate još novo, jer bilo bi šteta da ne pomenem još jednu koleginicu, profesorku istorije, koja se zove Jelena Jakšić. Evo, na primjer, ove školske godine. Školske godine je počela, kao što znate, 1. septembra. Ona je već 16. septembra izašla sa učenicima naše škole preko puta Skupštine, tamo gde je ona osmatračica sa Kajmak Čalana, za koju mnogi tvrde da je izgrađena stvarno od materijala koji su srpski ratnici dovukli volavskim kolima. Inače su Kajmak Čalan, ja sam tad to čuo od nje, odnosno od učenika, artiljerijskom pripremom za 25 metara smanjili visinu Kajmak Čalana i onda krenuli onaj nezadrživi juriš u Srbiju da nije mogao Franš da pere da istigne ni konjicom, ni automobilima, ni ne znam čime, kad je taj srpski ratnik pešak krenuo. Ali to su naši učenici pripremali, zahvaljujući toj profesorki, već 16. septembra. Sjajno! A dalje ona je napravila, evo samo još ovo da ispričam, napravila fantastičnu predstavu. Ona je napisala tekst, ona je uradila dramatizaciju. Veliki slavni Srpkinja, odnosi se na kolo srpskih sestara. I ja kao direktor škole, to prvi put sam čuo tada da je 903. formirano kolo. Da su velike Srpkinje učestvovali u formiranju. Savka Subotić, Defa Ivanić, da je Nadežda Petrović, čuvena slikarka, takođe bila u osnivačkoj skupštini, da im je ime dao Branislav Nušić, pa nas je onda Nebojša Nušić, potomak Branislava Nušića koji vodi taj fond i zadužbeni za ostavštvo Nušićevu, pozvao da budemo njegovi gosti. 20. oktobra smo bili u fondaciji Nušić sa tom predstavom, pa smo sa tom predstavom igrali u nekadašnjem domu pionira, humanitarnoj večeri, prikupljanje sredstava za izgradnju osnovne škole Anton Skala. Ali smo 20. oktobra, ako smo 16. septembra bili kod smatračnice Kajmakčalanske bitke, 20. oktobra smo bili na groblju oslobodilaca Beograda. E, to sam hteo da kažem, upravo to. Dakle, meni je Noć muzeja ostala upamćena i po tome što ovdje bio direktor Beogradskih grobalja, gospodin Baltovski, ovdje prisutan. A, ona se ishvalio jednom prilikom. Upravo to. Dakle, seće, kaže, vidim, kaže, grupu dece, ko ste, šta ste, odakle ste, ispostavili se su urnici Epe. I šta kaže, onda se ja... A to je opet osmislila ova koleginica Jelena Jakšić. Pa to hoću da kažem, kako se svaka šansa koristi u pravom smislu. Ali treba da prepoznamo šansu u šestom srcu. Ajmo mi malo pošto. Ali mi nismo to koristili kao šansu zarad svoje afirmacije nekakve reklame škole. Ne. Ali evo, koliko shvatam, imamo nekoga na vezi. Imamo, bravo, profesore. Evo, pa moram, eto gde se uči voditeljstvo. Periferni vid mi ovaj... Izvolite. Još uvijek dobro radi. Izvolite, vi ste tu sada. Izvolite. Slušamo vas. Dobar dan. Dobrodošli. U programu ste... Halo. Izvolite. Halo. Da, izvolite, halo. Aha.
Ja, e dobro, zovem iz Republike Srpske, iz Rogatci. Pozdrav veliki. Ja. Slušamo vas. Ne smanji. Ne, ne, slušamo vas, pričajte, super se čujete. Ja. E, zovem da, ali ne znam da li je to, mi smo iz Republike Srpske, pa da li je to i kod vas i kod nas tako. Što nema sistematskog pregleda djeci u osnovnim školama? Aha, kod vas nema, jel? Jeste li me čuli? Super, nema sistematskih pregleda u osnovnoj školi u Republici Srpskoj. Jel sam dobro shvatio? Ne, pita da li ima i... To. Pitate da li... Ja toliko da pitam, ništa više. Da li ima ili to... I da vas pozdravim. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Pretpostavljam da je to organizovano. Evo ja za školu, ovu našu školu, za ekonomiju i pravnu administraciju, mogu da kažem da smo mi to uveli od dana osnivanja škole, od 2007. godine. Ugovorom o školovanju smo se obavezali da sprovedemo na početku školske godine, što je jako dobro, sistematski pregled, jer se često neke problemčići koje deca imaju zdravstveni, ponekad i sa pritiskom ili radom srca ili nekim drugim zdravstvenim problemima, ne primete i ne uoče blagovremeno, pa često sistematski pregled to otkrije i mi odmah roditelje o tome obavestimo, svakako su nam u tome zahvalni, a i nama je važno da učenici naši uz našu pomoć i uz ovu našu aktivnost dobiju odgovarajuću zdravstvenu pomoć koja im je neophodna. Tako da kod nas mi to sprovodimo. Ne znam za druge škole. Možemo se vratiti malo na ove aktivnosti poput Noći muzeja, ali imamo još nekoga pored telefona. Izvolite. Izvolite, Loznica nam puče. Ja molim broj 8, jedan kratak mali prilog, tiče se muzeja Nikole Tesle, ne Grobalja, zato što tamo odatle nismo uspeli da dobijemo video zapis od tog događaja, ali će nam poslužiti kao šlagvort. Da vidimo kako je to izgledalo u jednom trenutku kad su Noći muzeja u pitanju, a muzej Nikole Tesle. Stavi svoj prst jako blizu ovde i da vidimo. A još jedno? Nije strašno, no? A to ti je dosta. Ajde vas dvojica. Ajmo, jedan po jedan. Moraš malo bliže. Aha. Predaj njemu. To je jedan od načina, imamo Loznicu. Halo, izvolite, Loznica, Beograd zove. Izvolite. Halo. Slušamo vas. Nešto. Molim. Jel me čujete? Savršeno, izvolite. Halo. Čuje vas. Čujete me? Da. Nešto me čujete? Da, čujem vas i slušam vas, pažljivo. Htjela sam da vas pozdravim i slušam vas. I ja vas redovno slušam. Hvala vam. I volim da vas slušam. Pozdravljam profesora. Imam dvoje dece odrasle završili fakultete tehnike. Imam devojčicu unuku koja ide u osmogodišnju školu. Dobro. I znate šta mi svira strašno kod ove dece? Zašto ova deca idu neuredna u školu sa dugim raspustanim kosama na pojaka? Idu u školu na satove. Mhm. Da li čujete me? Da, čujem. E, to je neuredno i nepridobno. Jer me čujete nešto? Sve vreme super. E. Ove devojčice idu vrlo neuredne sa pustanim kosama do pojasa, neuredne, čupave, raštupane. To nije lepo. Kako ste vi išli u školu? Ja sam išla duge kose u pretene kike. A jeste imali kecelju? Imala sam djaku kecelju crnu sa belim kragnama. Ja sam zato da se unese uniforma da se napravi, da se zna iz koje škole deca, a ne devojčice idu goli ramena i šta ja znam kako već obučene, nepristojno. I protiv toga sam strašno.
I sad, toliko sam htjela da pozdravim profesora, malo sam se iznervirao, jer kad vidim neuredne ove devojčice, ja sad rstim. Da li da vam, ja se sa vama, ako to smijem da ovako javno kažem, potpuno slažem. Ne znam, profesor, čućemo njega, ali ja se sa vama pozdravim. Kako je vreme u Loznici? Pa maglovito, snega ima, magla je velika, ide klizavo. Koliko je minus? Pa bilo je jutros minus 9. Kod nas minus 10. Dobro, malo hladnije. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Tako nešto, molim vas da se to uvede strogo da deca pletu kose. A da ne idu čupave. Sad ćemo... Hvala vam, divni ste, hvala vam puno. Gospođo, potpuno ste u pravu. U školi je sve važno. Ja puno puta na sednicama nastavničkog veća podsjetim nastavnike da kad uđu u učionicu nije prihvatljivo da prave slalom između komadića papira, praznih plastičnih flašica koje su učenici posle velikog odmora pobacali po podu, uopšte neurednog stanja u učionici, na sve treba reagovati. A čuli ste verovatno ste u toku da je novi ministar prosvete, kolega Šarčević, između ostalo pokrenuo i tu inicijativu. Jel jeste? Jeste, oko izgleda učenika, ali i zaposlenih u školi. Ne samo kad su u pitanju frizure, nego i sve ovo ostalo. I sada evo koristim priliku, ali nadam se da neću biti pogrešno shvaćen. Znači, ove godine sam bio, ne ove, nego 2016. na slavi Sveti Pantelija kod mojih prijatelja, to je 9. august. I pošto ljudi znaju da ja radim dugo u obrazovanju, pitaju oni mene šta ja znam i šta ja mislim o novom ministru. I ja kažem, znate šta, ja čovjeka znam i siguran sam. Zato što dolazi iz prakse, dolazi iz škole, dolazi direktno iz prosvete, što bi rekli. Iz neposredne proizvodnje, da koristim nekad onaj arhaičan naziv, sam siguran da će taj čovjek da napravi rezultat. I na nekom prvom sastanku koji je ministar organizovao sa direktorima škola, taj sastanak je bio u velikoj sali medicinske škole, pozvao je sve nas prisutne da slobodno dođemo do njega, da mu izložimo sve svoje predloge i ideje. Ja sam napravio jedan spisak onako pitanja za koje sam smatrao da bi mu možda bila interesantna. I moram da kažem da mi on taj spisak potpuno skratio. Jeste? Da. Zato što sve ono što sam mislio da predložim, da sugerišem, je već krenuo. Jedno od ozbiljnih pitanja u koje je on krenuo, ali stvarno ozbiljnih, je kvalitet nastave i način realizovanja nastave. I ideja da se ponovo uvedu pedagoški savjetnici. Znači ljudi, recimo, za biologiju kao predmet. Najbolji metodičar i najbolji nastavnik biologije će ići da obilazi škole, da prati nastavu biologije, da pomaže svojim kolegama, da im da instrukcije i tako dalje. Pomenuo je nekadašnje PP zavode. Govorio je skoro i o ovom izgledu učenika. Govorio o toj neophodnoj saradnji roditelja i škole. Vi često imate situaciju, roditelji kaže ovako, pa moje dete više provodi u školi nego sa mnom kod kuće, izvolite vi ga vaspitavajte. Ne može, mora tu da postoji harmonizacija, mora da postoji koordinacija, mora da postoji dogovor. Pa to je kao kad dva roditelja u kući imaju različite kriterijume. Jedan roditelj nešto dozvoljava, a drugi ne dozvoljava. Od tog posla nema nikakvog rezultata. Sad zamislite kad škola postavlja neke zahteve koji deluju tako suviše konzervativno i arhaično, a roditelj kaže, ma dobro, može tako, može i ovako. Znao znači, moramo tu negde da se nađemo. Znao sam da će stići reakcija i znam od koga je stigla reakcija. No dobro, sada vi, da čujemo vašu reakciju. Jel u vidu SMS poruku? Da, SMS je stigao. Dakle, hvala na ovoj poruci. Shvatio sam poruku ovu SMS. Na pravi način preneću vam kasnije. Sada da čujemo vas. Izvolite. Dobar dan. Poštovanje. Pozdrav vama i vašem gostu. Ja sam jedna baka koja imam dvoje unučadi i jako sam razočarana. Ja sam u osnovnu školu završila u selu i to se znalo red. Rad, predavanja, kvalitetno. Međutim, jako sam razočarana, na primjer, pismeni zadatak iz matematike se radi petkom popodne, 5 i 6 čas. A što se tiče bontona, možda bi nastavnici trebalo da nauče, jer je mojoj unuki nedavno nastavnica rekla nemoj da lupetaš. Treće, imam utisak da se odrađuje. A tu reč kad čujem odrađuje, to je, znate šta, otaljava. I evo sad je gospodin rekao, jer sam slušala preko slušalice, kvalitet nastave. Od kvaliteta nastave zavisi kako će i deca da nauče i da imaju ocene, je li tako?
Ne znam da li se slažete sa mnom, ali mislim da je to, da je to ono osnovno, da neko ko je u školi i ko stoji ispred te dece mora da ima i stav i autoritet. Eto, toliko sam imala da kažem. Potpuno ste u pravu i taj izraz koji ste pomenuli, to odrađivanje, to je nešto najstrašnije što može da se čuje. A znate, često će jedan broj kolega koji rade ovaj posao reći pa nisam dovoljno motivisan, pa ne znam, plate su male i tako dalje. Ceo život sam u obrazovanju. Plate ljudi u obrazovanju, to nije opravdanje. Ja ne prihvatam da je to dobro. Ali plate su uvijek bile vrlo skromne. I kad sam počeo da radim 75. pa evo i do dana današnjeg, pa ni nastavnici u ovoj privatnoj školi koje sam ja direktor, verite mi, nemaju veće plate u odnosu na kolege koje rade u državnoj školi. Imaju plate na istom nivou. Znači, i za ovaj posao, i za svaki drugi posao, čovjek treba da ima i smisla, ali treba da ima i ljubavi. I treba da ima želje da uradi nešto. Kao što mi to dete postičemo da napravi rezultat, tako i taj nastavnik teži tome da postigne rezultat. Verujte mi, da sam najzadovoljniji bio kad sam i kao mlad nastavnik i kasnije izlazio iz škole i bio svestan. Niko nije trebao to da me iskontroliše i da mi kaže. Ja sam najsvesniji bio svog učinka, svog rezultata, da li mi je taj dan bio dobar, kako su mi časovi protekli. Vidite vi iz očiju tog deteta i te dece kako oni prihvataju, kako komuniciraju sa vama. Znači, to odrađivanje je odrađivanje samo na onaj način koji podrazumeva samo puku reprodukciju nastavnih sadržaja, ali ako nastavnik treba da se pripremi i da čas osmisli, kako ja to njima često kažem, koleginicama i kolegama, morate napraviti jedan scenarij, jedan sinopsis. Kako će čas da krene? Ne ono formulisano svako pitanje, svaki odgovor. Ali svaki čas može da bude drugačiji. Pa proveravajte ko je najefikasniji, ko je najbolji, koji najviše izaziva interesovanje učenika i koji daje najbolje rezultate. Onda ćete taj sistem nadograđivati, obogađivati, razvijati i tako dalje. Evo, da vam kažem, recimo da na tom vaspitnom planu ima jednu mladu koleginicu koja se zove Maja Joksić. Znači, ona u koordinaciji sa svim ostalim odeljenskim starešinama traži sadržaje koji se tiču prevencije i humanitarnih aktivnosti i svega ostalog. Znači, mora škola da ima jedan organizovani i sistematski pristup svome radu. Ne mogu se stvari raditi stihijski i ja se ponovo vraćam, ali ne da bi pravio hvalospeve ministru. Evo, sad sam u zadnjih dana. Lepo kad može se pohvaliti. Ne, ja mogu da ga hvalim. Mi ovdje smo vrlo konsekventni. Ma ja mogu da ga hvalim zato što sam jednom nogom u penziji. Znači, neću sutra da idem kod njega da bilo što tražim preko reda i mimo reda. Niti sam to ikada radio u svom životu. Ali mogu da vam kažem da posle Danila Ž. Markovića, ministra prosvete, je ovo prvi pravi ministar za koga vam kažem da će napraviti jako dobar rezultat. Evo, sad je uzeo da menja zakone. Ja ne bih sad da komentarišem ono što sam ja primetio već nekoliko godina, šta u nekim zakonima ne valja i šta treba menjati i šta treba popravljati. Znači, onaj spisak koji sam ja napravio, sa kojim ću ja kao da dođem kod gospodina Šačića pa da kažem... Već je pola... Ma kakvi pola? Tri četvrtine mi ga je već eliminisao. Ostao mi je samo jedan deo koji ću eventualno, ako budem u prilici, da razgovaram sa njim. Ne, samo da kažem. A to je položaj privatnih škola koji je potpuno i u zakonu, a i u životu nedefinisan. Evo vam jedna anomalija. Može kod mene da dođe nastavnik iz državne škole. Ostao je tamo bez časova, dođe kod nas u privatno. Radi 2-3 godine i onda i ovdje se nešto promeni situacija nagore. Pođe ko će da bude tehnološki višak, ne može da bude iskazan kao tehnološki višak. Pa ste vi koja je to anomalija i koja je to Banja Luka. Evo, opet imamo nekoga. Banja Luka. Banja Luka, moj rodni grad, to mi je jako važno. Izvolite. Halo. Dakle, Banja Luka, rodni grad našeg gosta, profesora Mirka Sarića. Baš mi je drago, vi se jako slabo čujete, ali ne znam zašto. Nemam pojma zašto, zamolit ćemo Daču da me malo prosvetli, da me malo pojača. Može, ja sam ugasla televizor i hoću nešto da postavim pitanje vašem gostu. A emisije, što se tiče svih emisija, ja tako vas žustro gledam i tako mi je drago da nemate pojma. Nemam pojma. Hoću da postavim, pošto imam unučar idu u školu, zašto nemaju fizičko vaspitanje? Sva su djeca, kod nas bar nema, ja djeteta pitam da li sine imaš fizičko, kaže nema.
Svi su oni sad buckasti, debeljutke. Nemaju nikakvog fizičkog aktivnosti. Tako i kod kuće kad dođe, uhvati se onog laptopa ili ne znam, nija šta ja znam, niko ih ne forsira. To me strašno iritira. Dakle, hvala vama na pozivu. Sad ćemo da čuti mišljenje profesora Sarića. Dakle, fizičko vaspitanje već je rekao. Hvala. Emisije su vam predivne, predivne i predivne. Ja kažem da ste vi predivni, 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 jer imamo najbolje gledalce i gledateljke na svetu. To tvrdim, odnosno garantujem. Evo zašto sam reagovao na Banja Luku. Znači, ja sam rođen u Banja Luci, kad je moj pokojni otac bio član banjalučkog pozorišta, tamo neke davne 1950. U Banja Luci nisam bio jako dugo. A nastav fizičkog, već smo komentarisali, je nešto što je neophodno. Neophodno. Neophodno je detetu koji ima 8, 9, 12, 15, 16 godina makar organizovati, makar ta dva časa nedeljno. Verujte, kad sam bio uspešan sportista i kad sam bio atletičar sa drugim vremenom u Srbiji za mlađe juniore na 1500 metara, nijedan čas fizičkog nisam izbegao. To mi je bio dodatni još angažman i vrlo prijatan, da se prosto malo relaksiram, da sa svojim drugovima poigram basket, mali fudbal ili nešto treće. Tako da apsolutno podržavam u tome nastav fizičkog se ne sme zanemariti ni po cenu savremenih informacionih tehnologija. Jer je jednog trenutka bila ideja da se poveća fond ovih sadržaja, a na uštrb časova fizičkog vaspitanja. Bolje izaći pred roditelje i reći: neće vaše deca imati 30 časova nedeljno, imaće 32, ako želimo da imaju i nastavu informatike u osnovnoj školi, ali fizičko ne smemo da diramo. Ajte vi sada još vi i onda je to što se tiče uključenja. Izvolite, odakle zovete? Hvala, dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Inđije. Dobro, da ne pitam kako je u Inđiji. Pa, minus 8. Minus 8. I tako. I šta kažete? Pa ništa, slažem se svima, lepa emisija. Htio sam da vas pitam da napravite jednu emisiju vezi Telekoma. Ja radim u Telekomu, pa nešto vezi Telekoma. Šta? Pa šta u vezi? Kako je poslovanje, kako je prihod, kakvi su rezultati, kakva je budućnost, da se pojačamo, evo i možemo škole isto. Samo trenutak. Vi to mislite, kako je vaše iskustvo? Ajde da skratimo priču maksimalno. Pa evo, ja radim 31 godinu. I šta kažete, dobro je, nije dobro? Pa nije dobro, treba da malo da se poboljša. E pa to ćemo, znate šta, dajte mi predlog. Ostavite vaš broj telefona ovde našoj režiji, našoj Snežani. Dajte nam predlog koga da pozovemo. Vi najbolje znate. Da, važi. Koga da pozovemo u goste, da nam ispriča priču o Telekomu. Ajde. Važi, hvala. Ajde sada, nemojte prekidati vezu. Javite se tamo, to je neka druga tema, o tom potom. Kako bismo mogli da nekako... Završimo razgovor. Gospodine Sariću, sad je taj parlamentarizam popularan. Dobro. Imate završnu reč. Obratite se našim gledocima. Evo. Vašim biračima. U završnoj reči. Znači, moja ideja je bila danas da stvarno po imenu i prezimenu isteknem samo jedan manji broj koleginice i kolega. Jer smo zaboravili nekog. Sad ću reći još nešto na kraju. Znači, ovo što držim u ruci, što je malo pre... Gospodin Pavlović pokazivao je naš školski list. Ovo je najnoviji broj koji ćemo mi sada našim učenicima, roditeljima i gostima uručiti. Ovo još nije podeljeno? Nije još podeljeno, bit će podeljeno sad za Svetog Savu, jer ovaj broj obično štampamo za Svetog Savu, jedan štampamo 7. maja za dan škole. Ovaj časopis postoji i ovako je bogat i sadržan zahvaljujući profesorki Svetlani Gradinac. Svaka čast, profesorka Svetlana. To je koleginica s kojom sam ja dugo radio u Državnoj pravno birotehničkoj školi. Na čiju inicijativu, a uz moju pomoć i pomoć još koleginice Slavice Zarić i nekih kolega, je 1995. pokrenuto prvo republičko takmičenje iz retorike i besedništva za učenike pravnih škola. Sada u tom takmičenju mogu da učestvuju i drugi profili takozvanih srednjih stručnih škola. I ne bih sada da vam prepričavam sadržaj ovoga časopisa, ali samo ću vam reći da najveći broj priloga, 90% priloga su prilozi učenika. Da učenica Viktorija Samrđić, koja je kod nas, sad je treći razred, koja je došla sa nekim manjim zdravstvenim problemima iz osnovne škole, vezanim za neke funkcionalne sposobnosti, kao posljedice jedne teško preležene bolesti, je jedan od neaktivnijih članova ovoga lista. Ona pravi takve intervjue, gospodine Pavloviću, sa ličnostima iz sveta muzike, na primer, evo, sa ovim čuvenim bubnjarom, vašim kolegom Đuričićem, pa pravi sa glumicom. Polako. Evo. Pa gospodine Sariću, polako. Evo, sa Draganom Dabović, glumicom. Sve polako. Isto ta
mala naša, nije mala, ona je treći razred, rekao sam, Viktorija Samardžić. Pa onda je napravila ovde, vidite, sa Alenom Islamovićem. Bijelo dugme. Pa je pravila sa Nemanjom Radulovićem, čuvenim violinistom, kome je ona lično i uručila taj primerak ovaj broja u kome je on dao taj intervju. Znači, učenici, ali i njih treba, evo ovde sa Nemanjom Radulovićem, Viktorija, kako mu predaje primerak ovoga časopisa. Mi smo za ovaj časopis dobili jedne godine treću nagradu u Srbiji. A nagradu je dodelilo Ministarstvo prosvete, Filološki fakultet i Fondacija Miloš Crnjanski, znači ozbiljna institucija. I Svetlana Gradinac, evo pogledajte kako uspeva ona i druge ove profesorke u Veću srpskog jezika i Dragana i Jelena, da učenike zainteresuju. Časopis je pun priloga njihovih autentičnih radova i to je nešto čime se mi takođe ponosimo. Ali to je deo tog osmišljenog vaspitnog rada. Ja sećam kad sam ja bio đak, pa kad se negde tamo u 6-7 pojavio neki moj literarni rad u osnovnoj školi, koliko sam ja bio ponosan i važan i koliko sam ovo. I onda me to opredelilo da budem i član, recimo, literarne sekcije. Iako sam se bavio sportom. Dragi gledalci, dragi gledateljke, da li možete da pretpostavite koliko sam ja sećam što je ovaj gospodin ovde, Mirko Sarić, profesor i direktor, ovaj bio danas sa nama. Znate zašto? Videli ste na kraju kako to izgleda oduševljenje jednog direktora svojim radom i radom svojih saradnika i svojom decom. Radom pre svega nastavnika i učenika. Učenika. Hvala vam. Hvala vama. Eto tako, bit će sada vesti, onda nam dolazi analitičar Dejan Vuk Stanković, a onda to naravno potpuno neke drugačije teme.